Zdravo svima i dobrodošli još jedan naš vlog, ali sada trenutno je napolju velika temperatura, pogotovo što ovih dana bila kiša i trebalo bi da kosim travu, to ću sigurno reći negde da treba da kosim, da ste videli, možda ću da kosim pa ću da vam snimim, vidjet ću. Idem u Ronu, tamo imaju taj garden centar, s tim što moja kompanija ima tamo račun i onda ja dođem tamo i imam određeni budžet, što bi se reklo. Ove godine neću nešto mnogo da preterujem sa cvećem, jer mi nažalost cveće toliko brzo propadne da ja, iako uzimam ono cveće koje je za non stop sunce, i dalje propadne. Ne znam, evo mi pišeš što treba da radim, ako nešto pogrešno radim pa ću možda i razmisliti da uzmem. Tako da čekam sada nekome da pokažem stan, to naravno neću snimiti, i kad to uradim idemo u Ronu i snimam vam tamo. I evo na početku da vas podsjetim, ako hoćete da kliknete taj subscribe, taj button subscribe ili pretplati se jer je vam je besplatno. Tako da like, share and subscribe i idemo dalje. Evo stigli smo u Ronu. Ovde piše lepo Garden Center, cveće je tu, ali ja ulazim na početak i idem da izaberem nekoliko cveća, to je nekih saksija, i da zasadimo nešto i da idemo zajedno malo da procunjamo. Sve ima cene, pokazat ću vam. Ove su trenutno, ove male, $20, ali ja planiram da uzem nešto malo veće. Eto, idemo. Idemo onda ovo. Naravno, sezona leta, ja mislim zaista svi ljudi pokušavaju da iskoriste maksimalno ovo lepo vreme. Evo, ovo je sve za napolje, meni je ovo fenomenalno. Ali jednog dana možda. Tu je barbecue i sad idemo mi u Garden Center. Evo ovako ima i da se uzme seme. To je ono što sam pričala. Ako hoćete da sadite nešto svoje u onim ili u svojim baštama, u dvorištima, inače evo piše da su organik. Tako da ja mislim da nema šta nema. Od povrća, koliko je jedna? Možda vidim. Ne znam da li piše, ne vidim ni da piše. Ok, ovdje je cveće. Ima i ovako. Čak lepo piše koliko treba da se, koliko im treba dana. Sve piše. Ok, ajde idemo da vidite šta ima ovde, sve ovde je divno. Ovde se čak i čuju ptičice. Ovo planiram da uzmem, znači ove su 29. Ili može da uzmem ovako nešto. Ovo je 50, malo je skuplje da vam kažem pravo. Jer imam budžet koga moram da se držim. Sad ćemo da pronađemo nešto. Ne znam koliko su ove ovde dole. Ovako ove baštinske već za balkon su 40, a ove prelepe su, to može onako da stoji sa strane, one su 52. Ovi su mi zaista lepe, ali oni su da bude onako pola hlad, jer ja mislim da meni uglavnom propadnu tako brzo. Ok, moram da nađem nešto, ok, ovako nešto, $27, evo vrabac. Ovo nije loš, samo da vidim. Znači ima izbora i ovo je 27. Sam treba da izaberem boju. Eto tako nekako ja mislim. Da je samo boja bitno.
za sada i da to bude lepo. Ovo je baš velika, ali je... Šta vi mislite? Kako vam se čini? 27. I ove su 27. Nekako mi je ovo toliko nežno, a sunce je jako izuzetno. Tako da moram da nešto smislim i da vidim. Tamo su ljudi, neću da ih snimam. Ovo mi se dopada. Ovo je baš lepo. Evo ima i ove. Ovo je 29, to je 30. Moram da vidim. Teško mi je da izaberem, ne znam kako da vam objasnim, sve mi je lepo. Ove su isto 29, ove mi se dopadaju. Ove dole. Mali su cvetići i baš su jakih i jarkih boja. To mi se baš dopada. Nevjerojatno ću to da uzmem. Ove su baš male. Ima ovako i ova. Evo, ovo mi je sve da možete da zasadite u baštu. A meni ovo sve tako brzo propadne. Evo, na primjer, ovdje piše full sun 6+ sati. Znači, moram da vidim, ja ću se konsultovati ovdje sa njima. Sad ću vidim s druge strane, tamo imaju isto lepo. Sad ćemo da vidim. Obično izbace ovako napred lepše, nego što su unutra. Onda mi se učinilo nešto, ali nije. Okej. Ptičica i osa, koliko volite. Evo ima i ova crvena. Kad bi bila još jedna ovako crvena, to bi bilo super. Ovo mi se dopada zaista. A sad ćemo da vidimo da li ima crvena još jedna. Evo vidite. Piše se na koliko razine da se sadi i piše full sun ili partial sun. Jo, mani, ona crvena baš super. Ali ja ne vidim više ni jednu crvenu. Sad ćemo da vidimo. Evo, izabrala sam teška srca. Meni su bile, našla sam samo jednu crvenu, nema dve. Tako da sam uzela ovo. $29 jedna. Slatko je. Meni samo da razbije nekakvu monotoniju. Inače, dok sam ja išla tako da tražim, ostavila sam moje kolica i neko mi ih je marnuo. Tako da sam uzela druga. Ali ajde da vidimo još nešto. Pošto imam zečeve i gledala sam šta bi mi bilo idealno za što zečevi ne vole da jedu. Nekako mi je se najlepše učinilo od ovog spiska što sam pronašla jeste lavanda. Ona mi deluje jeftino, tako da idemo da uzmemo lavendu, da zasadimo jednu saksiju. Ali mi neće niko uzeti ovo. Ok, ima ovako lavanda. I ona je $12. A ima i tamo lavanda, mislim da je 10. Ćemo da vidimo neku
Ona je baš visoka, ova nije visoka. I koja još lavanda ima? Ima ih raznih. Šta je ovo? Pink color. Veronika. Nije to lavanda. Ana. Ovo sam bila uzela prošle godine, ali mi je, znači, mnogo je jako sunce. Znači, za sve ovo mi je mnogo sunce jako i onda mi je žao da uzimam i da mi propadne to. Tako da, ne znam koliko će mi se održati žbun od lavandi. Ovo je Veronika, Blue Lučiće, znači ne to. Naprimjer, ovo je $34. Evo ga, $34. Mandarina Tango, ona 30. Znači, evo vidite šta se ovdje ima, čoveče. Reči nema. Čekaj, idemo da vidimo. Ajde, mi neće niko uzeti ovo moja kolica sad. Ovo je sve za pčelice. Najpopularnije. Evo, pa da, ove su mi okej. Da zasadimo bar nešto u tu saksijicu. Da se mokro. Daj da vidimo. Jedan, dva. Okay. Aha, to je to. I ona je 12. I ova 2. Mislim će da ovo da bude slatko. Malo da razbije. I šta bi mi još trebalo? Ja ću vratno doći ponovo. Ako budem vidjela da mogu da uzem još nešto. Ali idemo da vam pokažem šta sve ima. Evo jagode. Jagode su $20. I to je simpatično. Evo. Skroz je simpatično. $20 i onda njami jagode. Ja sam imala prošle godine u toj Paradise tam. Posadila sam kao, kako se zove to? Kako se zove to sad? Razmišljala sam se da li da uzem ovo. Ovo mi je bilo skroz simpatično. Ali sve se nešto plašim da će... da, kako se zove? Što mi stade mozak? Ovo. Drugačije se zove na engleskom. Joj, Bože dragi. Čuvar kuće. Yes. Uzela sam čuvar kuće i onako sam zasadila tu saksiju, vidjet ćete, ali zečevi su se pojeli. I onda neću uopšte da rizikujem da zečevi ponovo pojedu to. Evo Chinese. I on je isto za full sun. I ovo meni... ja volim sve to što je ovako nekako šareno. Da je nekako punomasno. Ja to volim. Evo ga. Imate svoju kuću u bašti ili u hladovini, ovo je prelepo. Ovo 150, ovo je 200. Ovo ovde je 148. Ovo je mala. Eto, prosto tako je 100. A ovo je 230. Ali je baš, ja volim zvuk. Zvuk. Baš je super. Ovde tamo ima sve i svašta za baštu, ali ajde da prođemo malo ovo, eto, za te wines, što se kaže, velike ove saksije. To je ta tkanina koja se stavlja ispod da vam ne raste trava. Ako sadite nešto, ono je $5, ovo se uglavnom koristi da razdvajate, na primjer da pravite
delove gde će da raste nešto. Znači to uopšte nije skupo. Takva je moja bašta ispred zgrade. Imamo ovu koja ima ovako kao u borduru. Ali eto, ima svašta, imaju kamenčići, evo, veštačka trava tamo, ne mogu da prođem. Čekajte da vidimo. S ove strane. Meni se sviđa ovde, ima sve i svašta. Pogledajte ovo, ovo je meni strava, ali baš mi je ono super. Da možete sami da napravite vaš, to se zove fire pit, gde možete da stavite, da napravite. I sad ja mislim da je ovo komplet. Komplet je 440. Jedan ovaj kamen košta $3,5. Pa ta sad vi računajte koliko vam treba. Ima ovako ovo kamenje. Pa imaju ove ploče. Evo ova jedna ploča, to je kao jedna tile box, je $11. Ovo je 21. Ovo je već 24 jedna. Velika je. Sad da vi, da vama treba da napravite, na primjer, neku stazu. Znači da vam treba sve ovo puta 24. Zaista je mnogo. Ali ima ih raznih. Kakvi god hoćete. Ovo je uglavnom već ne morate da pravite kada hoćete da napravite nešto. Unutra se stavi drvo i napravite, na primjer, sami svoj gazebo, što se kaže. Su one ukrasne, to sam ja kupovala, ali neću ove godine da kupujem. Uglavnom kupujem crvene, $3,5. I evo kako to izgleda. Da stavim okolo cveća, da drži vlagu. I to je to u principu. Onako na brzinu smo prošetili da vam pokažem šta sve ovde zanimljivog ima. Naravno ima zemlja. Koliko je zemlja? $4. 50 litara. To zavisi koju hoćete. Organska je 8. Da. Ima svašta. Ali ne znam da li čujete ptičice. Niko mi nije maznuo ovo. Idemo dalje. Vidim gde sam parkirala. Okej. Sad trebam ja ovo da stavim u gepek. Okej. Ja sam malo napravila prostora, ali će da bude, boga mi, bit će veselo. Kako sad da stavim ovo drugo? Morat ću nekako da se organizujem da mi se ne zgnječi ovo cveće. Evo ovako nekako, čekaj. Ovo ću morati da stavim gore. No! A da neće da padne ovo cveće. Evo ga. Tu. I vidi, ovo ćemo da stavimo ovde. $78. To je ono što ja ne plaćam. Šalim se. Mislim, ne plaćam. Tako da sad ću da vratim ovo kolica. Snimila sam vam tu malu ranjicu, ali to ćete da vidite na nekom od šortova. Tako da idemo dalje u današnje pobede, da završavamo što se možemo. I to je to. Sad ćemo da vidimo da li stižemo nešto da uradimo još ili ne. Ajmo. Ajde. Izvadila sam ih iz kola. Idem sad da vam pokažem gde ću da ih stavim. Trava je, znači, toliko porasla, znači da ja ne znam. Znači,
ćete vidjeti kako ću da ih zakačim. To mi je nekako najlepše. Ako ja budem uspjela da vam snimim, ja ću vam snimiti. Sad ćemo da vidimo. Opa! Evo ga. Super! Sad druga sezona radova i sezona motora. Ok. I još jedna ovdje. Evo je. Ne znam da li možete da vidite. Sad ću da vam snimim. Evo ovako sam ja to zamislila. Ovo je već 3. godine da ovako nešto radim. Ove loze ne smem da diram. Ovo trebam da trimujem. Ovo će da bude posao haos. Jer mnogo brzo raste i moram nekako da ga istrimujem. Imam samo one ogromne makaze. Tako da ovdje neću da stavljam ponovo ove, kako se zove, drvene da drže vlagu. Samo ću, ovo mi je jako dugo. Ne znam da li možete da vidite, čekajte da vidim. Aha, evo ga. Znači ove su mi višegodišnje. One mi stoje tu i ovo je kao navodno neka kao ukrasna trava, nemam pojma. Ovo mi nije pojeo zec. To tu, ali ova dva su, boga mi, uginula koliko ja vidim. I da i ovo isto neka začinska biljka, nešto, ne znam. Ne znam da li se vidi, evo ga. I ovo se treba da sredim. Evo, ovo su te višegodišnje. Tu i ovdje, ovo je sve korov koji treba da počupam sad. Ovo mi je sve, nažalost, uginulo. Tako da ću najvjerovatnije da ove dve zamenim, ići još jedan put. Ovo mi je opstalo, ne znam ni kako. Baš mi je simpatično, ali ovo moram sve da sredim. I možda ću uzeti 2-3 čisto da... Baš je ružno. I ovo, majko moja mila. Tako da... A ovdje ću da zasadim lavandu. Tu mi je bio čuvar kuće. Ovdje sam stavila kao neke te kamenčiće, što god sam nalazila. Ja sam stavila, eto, čisto da popunim, pošto dole je taj materijal koji kao navodno štiti da ne izlazi korov i travuljina ta. I onda sam ja stavila to ogromno kamenje koje sam nalazila po svuda okolo, da mi zatvore te rupe. Eto. Tako da ovo će da bude projekat ovde veliki, jer zaklanja jedno 4 prozora i raste, sačuvaj Bože. Tako da, eto, to ćemo da radimo, najverovatnije. Kako to izgleda, meni je prelepo. Ali, lepo je samo leti i kad krene jesen, onda bude crveno. Ove puzavice. Ja ih generalno ne volim zato što dovlače bube i svašta nešto, ali eto, tako to izgleda. To je to. Uroš mi uskoro stiže, tako da možda ću popodne malo da se da ovo sunce ne upeče, pa ću da vidim da možda uradim travu, a sutra ću da idem u ofis. Tako da snimimo. Kasnila sam po Uroša. Evo idem po njega. Idemo. Evo, rutina svaki dan. Znači, iz autobusa direktno na Ljuljašku. To mora da bude i pre autobusa i posle autobusa. Tako da mora Ljuljaška 5 minuta, pa onda idemo kući.
Ništa verovatno od mog sađenja, ali pošto kiša već je krenula da pada, pomalo. A šta sam ja pametno uradila? Ostavila sam cveće u kolima. Tako da ću sad idem da ga iznesem i da ga stavim samo ispred tamo da lepo uhvati malo kiše. Ne znam da li sam u pravu, ali bolje nego da mi stoji ovdje. Ali tako. Ja sam kosila travu i nešto nije u redu sa mojom kosilicom. Izbacuje mi, to jest ne kupi mi travu. Tako da moram da izovem. Kiša kreće sve jače i jače. Da ostavim ja lepo ovo ovdje da se natopi kiši. Tako. Ovo cvijeće je super. I eto. Da pokisat će mi kamera. Evo da pokažem dokaz. Kod žutog tamo creva se nalazi zec. Pričala sam vam već o tome. Sad će Zeko da proba da pobegne. Evo ga. Znači onda mi beži. Eto, ode. I gde ode? Ode u rupu. Ima jedna rupa ovdje. Tu dole. Ima i s druge strane. I kako ja sada zasadim ovdje cveće kad će on sve da poručka. Ja mislim da je pametno što sam uzdala ovu lavandu jer neće teti da jede. Idem po kesu. Nažalost nemam dodatnog ovoga i sveže zemlje, ali ja ću sve ovo da očistim i da iskoristim tu zemlju pošto sam ja napravila ovu, ne vidite, napravila sam da mi ova saksija bude faktički bušna i da bude u zemlji dole. To sam tako nekako smislila pošto sam imala tu saksiju, pa sam i htjela da iskoristim to da bude simpatično. Ja nisam neki lik osoba koja radi baštu i sve to. Ne znam, možda bi bilo drugačije da je baš moje. Sigurno bih imala veću volju i želju, ne znam, ali evo ovo je onako kako ja sad trenutno radim, a imam neke slike da vam pokažem kako je to bilo ranije. Ako budem uspjela da nađem. Čak sam pokušala da napravim još jedan tamo. To ću vam staviti, pošto ima ove što se razdvajaju ova plastika, ima je i ovdje, ali onda sam odustala, izvukla sve to i ostavila travu. Tako da idem ja po kesu, trebam da trimujem, pa ćemo da vidimo što ću dodati. Uključila sam vodu u zgradi, ali imam česme koje je napred i nazad. Trčala sam napred i nazad da ih isučim, pošto preko zime one mora da se otvore i da se zatvori ta cev unutra, pošto da ne dođe do pucanja cevi, pošto je hladno. Ja nisam imala potrebu da koristim vodu napolju za crevo i baštu. Dobro sam. Ok, donela sam sebi jednu veliku kantu, stavila sam kesu. Ja uglavnom stavim kesu dve ispod da imam za svaki slučaj. Stavila sam ulje u motor, Marku na poslu, decu u školi, pa da uradim nešto dok ne dođu, jer ovo je haos. Ja ću sad prvi put da vam snimam tako što ću da stavim kameru na sebe, da mi bi bile slobodne ruke i nadam se da će da snimak bude kako treba. Iskreno da vam kažem, prvi put ovo radim. Tako da, hajde da se bacim na posao, jer ima jako puno. Sve ovo ovdje trebam da istrimujem okolo, pošto je trava tu čisto da izgleda uredno. Tako da ja ću prvo da sredim, samo malo da počupam ovo korenje iz ovih korita. I ovo sve što ne valja, samo ću da
sklonim i to je to. Neću ništa previše da se zezam i ovo ću da zasadim ovde i to je to. I onda ću da se bacim na trimovanje pošto nemam puno vremena. Imam sigurno nekih možda sat i po vremena, a ovo je samo prednji deo ovoga zgrade. Imam i sa strane, i sa jedne i sa druge strane i pozadi. Tako da bar danas da uradim napred, pa ću da uradim onda sutra pozadi i onda će da bude lepo samo narednih 5 do 7 dana plafon. I tako to, idemo u krug. Svaki 7 dana je košenje i trimovanje i to je to. Ajmo. Uzimam rukavice. Tu sam negdje stavila i ovo za kolena, sad ću da vidim. Ovdje sam već stavila ove neke stvari koje će mi možda trebati. Sad ćemo da vidimo. Opa. Evo ga. Odlučila sam se ovako da snimam, možda će da vam bude interesantno iz moje perspektive kako ja to, kao da vi radite sa mnom. Evo ga. To je to. Sad da približim ja meni ovu kantu. Kako mi je žao. Ne mogu da ga povratim. Ok, ja sam stavljala ove, ne znam da li me vidite. Pojma nemam. Čekaj. Ja sam stavljala ove kao kamenčiće. Pa ćemo da ih stavimo samo sa strane. Da ih iskoristimo opet. Mislim, to ima u Dollarami. Što ja ne volim da radim sa rukavicama? Mislim, ja... Ajde, ovo moram, šta ću. Ali, mnogo mi je sporije ako radim sa rukavicama. Eto, to je neko moje mišljenje. Sad ja nemam... Dobro, nema ovdje puno korenja. Sve su zečevi pojeli. Da, ovo se sigurno raste od ozdo. Ne znam, vi mi recite da li ja ovo dobro radim ili ne, pošto ja generalno nemam pojma. Čekajte, vidim da sam ja to probušila dole ili nisam. Pa nisam. Sad ću ja da se organizujem, sad ću ja da uzem drugu kesu. Pa ću ja to da prostrem na kesu. Tako je najbolje. Snašla sam se. Čekajte, vidim ja samo da li vi to dobro vidite sve. Pomerila sam malo kameru, ne znam da li vidite dobro. Ali me čujete i ja ću da pričam šta radim. Stavila sam znači ovu kesu pa da ja prostrem ovu zemlju ovde. Vidim šta se dešava sa njom. Gliste! Ko voli gliste? Ja ne volim gliste. Trebala sam da kupim zemlju, ne znam za šta sam razmišljala. Mislim, one su zdrave. Definitivno, ne treba da budu tu. Ja ću da stavim malo kamenčića ovih dole. Da mi malo popuni to. Mislim da je to okej. Vidimo što se s tobom dešava. Što lepo miriše. Šta kaže? Okej. Mislim da sam pročitala kako treba. U principu treba plus 6 sati može bude na suncu. Da se stavlja voda ako je potrebno. Kad je potrebno. Ok,
fertilizing, imam ovo. Ne znam. Kako neka hrana. Koliko piše? Piše 15 ml, 1 tablespoon. Oh my goodness, ovo je baš jako. Ok, vidimo koliko tebi treba tu. Malo ćemo da je otvorimo. Dobro. Sad ja ću da vidim ovdje da samo sklonim ove korenje što je bilo. To je to. Ono je dobro. Nema tu, sve pojeli zečevi. Ovo je, nažalost, samo jedna sezona. Da, čekaj da stavimo mi malo ovog. To je to. Eto. To je to. Vi mi recite li ja ovo dobro radim ili ne. Ja pojma nemam. Da, ovo je koren koga ćemo da bacimo. Ima ovdje neki kamenčići. Neka ih. Imamo s druge strane. Evo i uhvatila sam i glistu. Ne znam da li sam trebala, nisam trebala. Okej. Mislim da je ovo super. Evo ga. To je to. Meni ova zemlja ne treba. Iz razloga što ne da je metnem. Ja se izvinjam ako dišem u mikrofon previše. Okej. To je to. Ništa specijalno. I sad ovi kamenčići meni ne idu ovdje. Nikako. Ali ne veze. Sad ću ja njih da stavim. Žao mi je. Da ih ostavljam tako tu. Će skinem rukavice. Čisto da uhvati sunce fore. Sad neće ovaj kamen. Evo ga. Eto. Super. Ok, idemo dalje. Ovo ne znam što da radim. Ovo je pola krenulo, pola nije. Ne znam. Ne znam da li da ga ostavim ovako. Ovo su se pojeli zečevi. Evo ga, nema. Sad ću da uzem ja kamen. Vidim da li ima nešto ispod ovoga. Nema. Uzem kamen tamo da stavim na ono prazno. Da ne krene da mi raste trava. Opa. Super. I sad kako ovo vidi? Fora je u tome što bi ovo trebalo sve ponovo iz početka. Sve treba da se izvadi i sve treba ponovo iz početka da se taj materijal koji je dole, on mora da se trava. Taj materijal mora da se ponovo
stavi dole i da se naspe ponovo ova piljevina. I to je to. Ovo bode, sačuje Bože. Se raste nekako na površini. Čak nešto. Ne znam ni kako. Okej. Meni je lepo, ima neka kao travica. Da, mislim da je ovo. Ova travica je u stvari kao neki ananas, ukus ananas. To mi neko rekao, ne znam. Ili detilen, šta je ovo? Nije ovo detilen. Jeste? Nije? Nemam pojma. Evo. Sve ovo ništa ne ve. Čisto da nije ružno. Ne znam kako da vam objasnim. Bacit ću vam te slike. Vidite kako je bilo ranije. E sad, Ana, nemoj da se ubodeš. Čak i preko rukavica, a? Preko rukavica me zajeba. Neće. Ovo su mi patike za napolje. Opa! Evo ga. Da izvučem ceo koren. A raste stvarno brzo, sačuje Bože. Evo vidi. Nisam slikala u stvari prije i posle. Mogla sam i prije i posle da slikam. Evo, ovo jadno zec bode. Preživjelo i zimu. Meni se ovo trava kako kosim. Vidi. Tako ona, ovo seno. Evo ga iz druge strane, joj. Vidi kako je izašlo. Ej, iščupala sam te. Vidi još. Ja, mravi su mi se nakotili. Nisam ga iščupala. Ne znam kako ću ih se rešiti. Nisam imala problema sa mravima pre. Sadila sam ja ovdje kao i zečije uši. To mi je bilo lepo. Možda sam i privukla zeče. Joj, što je uginulo ovo sve baš. Vidi. Samo izvučem suvo.
definitivno ću morati da kupim nov. Da ću da ostavim rupu ovde. Samo pravi problem. Katastrofa. Mašala sam još jednu. Okej. Ja sam već puno. Haos. Okej. Za sada je samo grubo urađeno ovo. Ovo neće ovako ostati, ovo je katastrofa. Napravit ću vam drugi deo. Evo se ljutite, ali ne vredi. Znate sami da ko god radi oko bašte, ovo može traje, ja mislim, 3 dana. Katastrofa. Ja sada uključujem ovu mašinu i radim, pa vidjet ću da vam snimam ili da vam ne snimam, ili da ubacim muziku preko. Aj, vidjet ću kako će to da ispadne. Ja sam jako osjetljiva. Odmah kreće da mi ovo izlazi na rukama. Sve svašta. Ok. Samo malo je da sklonim ovo. Da meni to ne smeta. Sad ću da sklonim. Pa ćemo da imamo šta ćemo. I kako ćemo. Što ova trava je katastrofa. Ok. Prvo. Gde si? Evo ga. Večito mi puknu nokte. Morat ću desno. Ne vredi. Da. Idemo. Sad da vam ja kažem nešto, pošto se ja plašim da moja kamera ne nastrada. Ja ću sad da vam snimim pre i da vam snimim posle. Jer drugačije ne vredi. Sada je trenutno 2:36. Ja moram da završim do 4. Da. Mislim, bilo bi bolje pre da se sredim i uljudim. Pošto danas nema nikakvo pokazivanje stana. Sad ću da vam snimim pre i da vam snimim posle, jer ne vredi drugačije. Bojim se da mi kamera a i ne mogu da ga stavim nigde sa strane, da mi neko ne mazne kameru. Hajde da probam. Hajde ćemo da vidimo.
ja sve kao, pardon, snimam se vamo tamo, ali mnogo ovo brže radim. Nemam gdje da stavim kameru, tako da vidimo se posle. Imam malu pomoć, pošto me dete snima, da mogu da vam snimim, eto. Ona mi pomaže. Treba da namotam ovu žicu. Ja nemam kako ću da isečem. I meni ćerka donala alat, ja sam provukla. Čak i ovo prošli put smo isto sa upaljačem. Sad ovo je novo. Ja uopšte nemam pojma kako ovo, trebala sam Marka da zovem, zato što je Marko prošle godine menjao ovaj. Ja mislim da sad treba to da se namota. Samo da vidim ja kako. Ja ću po starinski da namotam sama ručno, jer mislim da ovo treba drugačije, ali... I sigurno sam malo istavila. Nemoj da mi bežiš. Sad ćemo da vidimo da sam to dobro napravila. Ako ne, morat ću uzem Marku u pomoć. Ja sam ga blokirala. Da. Ovo je samo bre da ostavim tako. Ovako bre. Mora da ima bre. Da. Čekaj. No! Nije smešno. Evo sad moram sve ponovo da namotam. Vidiš? Mnogo mi je malo, trebalo sam malo više. Vidi. A kad ne radiš ovo svaki dan? Vidi, upetlja se. Ovo je samo da bi mi stajalo. Onda ovo na suprotnu stranu. I sad, kad ga metnem,
Treba ga da otkačim. Ništa. Se otkačio tamo? Jeste. Sad bi trebalo da bude to. Evo ga. Ključevi. Ajmo sad iz početka. Jedan je veći dug. Nema veze. Čekaj. Čekaj da vidimo. Sad je dobro. Sad sam ga namestila. Bacit ću vam kako je izgledalo pre. Mislim, nije ništa sad specijalno, ali čisto je malo urednije. Tu i s jedne i s druge strane. To je ono što sam uradila. Znači, napravila sam samo tu lepu liniju. Malo sam izbacila koliko sam mogla pošto je meni ovako generalno neuredno, inače. Ali meni treba zaista jako puno vremena da ovo radim. I uglavnom samo sredim ulaz i sredim ovaj deo ovde gde se ulazi i to je u principu to. Ostalo mi je još da uradim trimovanje oko zgrade i da sutra odem i po ovo drugo cveće. Šta sam ja mislila i planirala da predložim kompaniji, jer generalno svako leto ja ovo moram da se zezam oko ovoga, jako je ružno i neuredno sad kako izgleda, ali šta je moj prvobitni plan bio, pa ajde možete to da mi kažete, mislim imaću vremena, možda ću da uradim to od sledeće godine, treba da mi odobre to nešto, zato što to onda prelazi moj budžet. Mislila sam znači da posadim, da izvučem apsolutno sve iz ovih korita, mislim tako se prevode, ne znam kako da ih nazovem. Znači da izvučem apsolutno sve iz ovih korita, da stavim potpuno novu tu tkaninu koja se stavlja ispod zbog tih korovi i svega i da se napravi baš onako plan kako treba to da izgleda. I kada kupim ovu piljevinu u boji, meni je crvena onako jedino što je onako lepa, ima i crna, ima ne znam u kojoj još boji, brown, crna, mislim tako nešto. Ostavila bi crvenu, ali bih onda videla da kada stavim tu piljevinu, da onda uzmem i da je prelijem sa lepkom. Da ona ne mrda. Pošto ima onako kao ona pumpa i onda se samo poprska sa tim lepilom, lepkom koje se inače koristi za to. I onda faktički kad god kosim travu ne nanosi se trava na tu crvenu piljevinu, šta već. Samo prosto ne mrda, ali opet i nekako i diše. I mogu onda sa onim blowerom, ono za vazduh, samo
da izduvam samo tu travu koja je otišla na to i da izgleda lepo, čisto i uredno. Znači, to je neki moj plan, jer onda je svake godine stvarno izgleda bez veze. Ne znam da li sam vam stavila ili ću vam staviti kako to izgledalo prve godine kad sam ja uradila. Sve to lepo izgleda. Ja to sad mogu da idem da kupim još ove piljevine i da kupim još cveća, pa da kao, ali malo mi je sve to bez veze. Ne znam. Evo, recite mi šta vi mislite. Sutra ćemo da odemo samo da kupimo još par ovih cvetića. Ja ću da im pošaljem mail da im šta misle o tome. I to je to. Da završimo sad. Marko trči, ide na stoni tenis. Tako da ja ovo pokupim pa ću da nastavim sutra. Da skuvam ručak za sutra, tako da sam mirna celo prepodne dok su deca u školi. Ajde. Ovo inače, ova staza koja je između, da li se nalazili ispred vaše kuće ali da kažemo do puta, je vaša obaveza da kosite. S tim što grad prođe određenim danima, znači na početku kada stignu, pošto oni idu i ove zelene površine na sredini oni rade, ali moja je obaveza da uradim to, tako da ću sada istrimujem ovde sa strane oko ovog hidranta i to je to. Sad da namestim. Da namestim hose. Evo ga, klik i gotovo. Klik i gotovo. Ajde sad da vidimo hoće li da radi. Ne znam da li vidite. Ok, it's working. Upgraded. All free. For just $22 a month? What a deal. Yup. More streaming, more saving. So... Odlučila sam se da ipak kupim samo malo da dopunim da bude lepše, svežije i to je to, pošto su se osušili. Pa ne verujem da će mi odobriti za ovu godinu, vidjet ćemo za sledeću. Pa bar da izgleda lepo i da nađem još 2 biljčice koje zečevi ne vole. Sad ćemo da pitamo Google. Zečevi mi ne vole kadificu i probat ću da nađem, to je kao neka bela princeza, nešto kako se zove, da uzmem i nju. Ali sam tako nešto. Ako je ima, ako je nema, tako da uzimam to da mi napravi lep kontrast i počinje pljusak. Tako da moram da požurim. Uhvatio me pljusak. Sad moram ovde da čekam jer ne znam kako ću da tovarim ovo u auto. Znači ovo će da bude show. Plus sam trebala da stanem ispred zgrade kolima i da izbacim to ispred. Ja ne znam kako ću sad to da uradim. Ja se iskreno nadam da će kiša da uskoro prestane. Stavljam, znači, malč. Već sam potrošila 2 kese, ali ne znam, možda ste videli da sam kupila ove solarne lampe. Vidjet ću tek za dan, dva kako će to da izgleda. Jedno sam ubacila evo ovde i jedno sam ubacila evo ovde. I sad ćemo da zasadim i ovo i slikam vas kako izgleda kad završim. Da vas ne smaram više. Evo va,
Ne, ja mislim da ovo je meni generalno najaljkavije što sam do sada uradila. Znači ovako sad izgleda s ovim malčom. Ovo treba tek da istrimujem. Kako izgleda trava, sad mnogo bolje. Valjda je oduvao vetar što je oduvao. A evo ga ovaj drugi deo, tu sam zasadila, znači ovu kadificu. Pa ćemo da imamo da će zec da pojede ovo ili neće. I eto tako to sad izgleda. Ajde, kažite mi vi, ja čekam vaše predloge u komentarima, iako sam znatiželjna da me posavetujete kako bi možda ovo trebalo malo bolje. Tako da, evo, to sad izgleda tako. Ja mislim da je zaista lepo sada. Eto, to je to. Tako da, do sljedećeg puta, like, share and subscribe. Hype, da nas podržite, subscribe-om je besplatno. Tako da, do sljedećeg puta, vidimo se. Ćao. Srpski koreni, Canadian life, like, share, subscribe.